Gledajte Insider intervju. Ja sam Jugoslav Ćosić. Za oko 500.000 osnovaca i oko 240.000 srednjoškolaca počela je nova školska godina, kao i akademska. Nova školska godina i novi i stari problemi. Zabrinuti roditelji sa mnogo pitanja, nezadovoljni prosvetni radnici, nereformisano školstvo, mali budžet za prosvetu, ali iznad svega je pitanje nasilja i bezbednosti đaka u školama nakon majske tragedije u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar u Beogradu. Šta deci i roditeljima đaka i prosvetnim radnicima donosi nova školska godina? O ovim temama u Insider intervju govori nova ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. Gospođo Đukić-Dejanović, hvala vam na tome što delite vaše vreme sa gledocima Insider kanala. Puna je naravno tema za vas. Jasno mi je da osim đaka i roditelja da je ministarstvo pod velikim pritiskom, a vi ste ministarka tek nešto više od mjeseci i po dana, ali već se vide problemi i vidi se određena konfuzija u početku nastave i tako dalje. Pa evo za početak sam teo da vas pitam kakav je vaš opšti utisak, vaš lični, kako je počela vaša školska godina? Ja bih iskoristila priliku da se vama zahvalim što sam gost vaše emisije i što sam u prilici da zahvalim svim onim učenicima, nastavnicima i roditeljima koji daju doprinos da početak ove školske 2023/24 bude što je moguće prožetiji, ne samo obrazovno-vaspitnim idejama u školstvu, šta to treba da nauče u pogledu programa i u pogledu određenih, da kažem, psihološko-emotivnih svojstava učenici, nego zapravo na koji način da setu zbog tragedije u Ribnikaru nekako prevaziđemo i da nam ona bude podsticaj da nam se nikada više ne desi nešto ni slično. Dakle, daju zaista svi izvestan doprinos da to bude jedno zaista tužno sećanje, ali i obaveza da razmišljamo o bezbednosti dece, jer možda nemamo važniji zadatak i moj prvi utisak je kad me pitate šta mislim kao neko ko je zaista u vladi odgovoran baš za taj resor, pa da se ulaže veliki napor da bezbednost dece u školama ipak bude na jednom takvom nivou da roditelj kad pošalje dete u školu ne bude preopterećen previše. Dobro, to je bilo jedno od obećanja i namere ideje vlade. Ajde, kažete vam konkretno. Bilo je rečeno da će škole dobiti nove školske policajce, da će patrole biti češće. Ovo je, ja mislim, roditeljima veoma važno. Mislim da je roditeljima zaista važna činjenica da pre početka i prepodnevne i popodnevne smene i u Beogradu i širom Srbije policajci su potpuno edukovani i spremni da budu na usluzi deci, ali ne samo kao predstavnici policijske neke vlasti, nego pre svega kao prijatelji dece koji će sa njima razgovarati kako da eventualno prepoznaju opasnost, na koji način da reaguju ako se budu osetili ili ugroženim ili imaju utisak da im se nešto možda može desiti, o bezbednosti u saobraćaju, o bezbednosti za slučaj elementarnih nepogoda i naravno za slučaj raznih nasilnih radnji. Dakle, policajci će biti pre početka školskih časova, tokom školskih časova, pri završetku u svim smenama, u svim školama, biće pojačan broj tih policijskih ekipa u okolini škola koji će pred svega voditi računa i o tome da li se neka lica koja su iz bilo kojih razloga sumnjiva kreću u okolini škole, šta je sa saobraćajem, kakva je bezbednost saobraćaja i dece i učesnika u saobraćaju, i bit će na usluzi deci u smislu razgovora sa njima. Šta je to kad kažemo nulta tolerancija na nasilje? Šta to znači u njihovom zajedništvu koje imaju? Naravno, policajci će biti članovi tima sa psiholozima, direktorima škole, nastavnicima. Da li sad u ovom trenutku imamo policijske patrole u svim školama u Srbiji? Apsolutno, u svim školama u Srbiji
ima policijskih patrola, ima policajaca koje zovemo školski policajci i stavljamo akcenat da su oni školski, da nisu oni klasični policajci, da su se prosto pripremali kakav stav će imati sa svim učesnicima u učenju, nastavnicima, roditeljima i pre svega decom. Sad ste rekli, bit će patrole i školski policajci, jel to znači da nemaju sve škole školske policajce u ovom trenutku? Imaju i školske policajce i ekstra patrole. Tako je. Šta je sa psiholozima i pedagozima? Broj psihologa i pedagoga je... Nije ih bilo u svim školama. Nije ih bilo čak i pre majske tragedije. Veliki broj pre svega školskih pedagoga i psihologa je primljen u Ministarstvo prosvete, a iza toga naš stav je da ne sme biti škola bez jednog i drugog stručnjaka, saradnika i policajca i pedagoga, s tim da, nažalost, nema dovoljno kadra, kao i za neke predmete što nema dovoljno kadra. I tu mislimo da razni oblici u stilu završne godine onih koji studiraju psihologiju, koji su pedagozi na završnim godinama, po supervizijom svojih već diplomiranih kolega mogu raditi posao, naravno, ne potpuno samostalno, ali za početak će to biti jedan od modela i to je naša preporuka školama. Šta se, gospođo Đukić-Dejanović, promenilo u odnosu na ranije kada je u pitanju sama nastava, sadržaj nastave? Utisak je da zapravo da još nije jasna slika, nije toliko izoštrena. Šta je to? Mi smo, vidite, 18. augusta svim osnovnim i srednjim školama poslali te smernice koje su prosto bile putokaz kako stručnjaci Filozofskog fakulteta, udruženja psihologa, predstavnici svih resora u vladi, stručnjaci Instituta za mentalno zdravlje, nastavnici, roditelji i deca vide da to treba popraviti. Tokom leta smo radili sa svima njima. To je tim koji je okupila premijerka vlade i koja je radila, dakle, sa svim subjektima, nisam sve nabrojala, napravili te smernice i rekli početak školske godine mora biti drugačiji. U kom smislu? Prvi radni dan, to je bio petak, 1. septembar, mora biti dan za dijalog između nastavnika i dece. O čemu? Ne samo o programima, šta će oni učiti, nego smo smatrali da o ljudskim vrednostima koje zapravo treba da se negde ugrade u ličnost tog deteta dok se školuje, o komunikaciji koju deca imaju među sobom, sa nastavnicima, roditeljima, koja mora ići sa malo više uvažavanja, jer nekako ranije se iz kuće to donosilo, sad imamo utisak da to nije baš tako. Poštovanje različitosti. Dakle, da to budu neka usmerenja i zaista prvi radni dan, ja sam obišla nekoliko škola i u Beogradu i van Beograda i u centru Beograda i na periferiji Beograda i u ruralnim sredinama i taj prvi radni dan je zapravo bio susret nastavnika, učitelja i dece i oni jesu o svemu tome razgovarali i imam utisak da je najvećem broju njih to zaista prijalo. Onda je naša sugestija bila da prva nedelja bude tematska nedelja. Danas sam bila u Rakovici i u školi 14. oktobar videla da su deca imala temu Moja škola je moj drugi dom ili temu Magična moć reči ili temu Volim i poštujem sebe i svog drugara. Dakle, na te teme ili na slične teme data je sugestija da u skladu sa uzrastom dece, u skladu sa nastavnicima koji će u školskim i vanškolskim, programskim i vanprogramskim aktivnostima naći nešto što je interesantno za decu, da cela ta prva nedelja bude nedelja tih tematskih časova gde će u stvari deca biti malo i kreativna, gde će nastavnici videti na šta mogu da se oslone i koja je startna pozicija u pogledu psihološkog funkcionisanja dece, a da druga nedelja bude nedelja u kojoj se testira znanje, ali ne ocenjivanja radi, nego da dete samo vidi šta je u dotadašnjem školovanju steklo i kako da se takmiči samo sa sobom. Dakle, ne kompeticija sa drugom, zajedništvo sa drugom, a kompeticija sa samim sobom, hoću da napredujem. Otprilike to su instrukcije. Je li imate jasnu sliku šta se zapravo u ovom trenutku događa? Naime, eho roditelja i moram da vam kažem, dosta nastavnika je da im nije jasno. Da im nije jasno šta tačno ministarstvo traži. Da li ste vi dali samo smernice i otvorili profesorima i nastavnicima prostor da kreiraju sami sadržaje u odnosu na te smernice?
Nekako je utisak da ni 4 meseca nakon one tragedije nije bilo dovoljno da se napravi jedan možda jasniji i konzistentniji plan početka škole u ovoj školskoj godini. Razgovarate sa nastavnicima? Šta vam oni kažu? Što roditeljima kažu da ni njima nije jasno? Ne svi, naravno. Znate šta, najveći broj nastavnika, najveći broj roditelja i najveći broj dece raduje se ovoj školskoj godini. Bez obzira na tragediju koju smo imali i misli da ovaj sam početak koji je malo atipičan u odnosu na ranije, da jeste pomalo inovativan i da upravo to što ste vi rekli daje mogućnost kreativnom pristupu i nastavniku i detetu da negde školu malo dožive eto kao drugi dom u kome imaju pravo da se čuju i deca i nastavnici, gde roditelj može da zakuca na vrata kad god hoće. I ono što je instrukcija, ali naravno ne možete propisati za sve sredine, nije sve jedno da li u ruralnoj ili urbanoj sredini šaljete poruku, da roditelj, učenik i nastavnik moraju biti na istim talasima radi prosperiteta učenika u vaspitanju i akcenat je na vaspitanju, naravno i znanju. U kakvom su saglasju taj pristup da se deca malo relaksiraju, posebno zbog onog što je iza nas, i osmočasovna nastava. Ja nisam siguran da li je ona sada u svim školama ili nije, ali vidim po Viber grupama, po društvenim mrežama, drugim, da se roditelji žale, da su zabrinuti, jer deca teško izdržavaju 8 časova. Znate i sami, pada im koncentracija. Ja znam da se lakši predmeti, da tako kažem uslovno, možda fizičko, stavljaju na kraj, ali šta je svrha toga ako teško održavaju koncentraciju punih 8 časova. Nastavnik ima obavezu da prosto uoči kakva je pažnja, koncentracija, koju psihičku energiju dete usmerava tokom časa i koju održava na određenom zadatku i mora prilagoditi svoj program zaista potencijalu dece. Naša deca su bistra deca. U ovoj nedelji nije bilo prilike i nije smelo biti prilike, ako je negde bilo, to je greška. Dakle, sugestija je bila da budu slobodno tematski pristupi, da deca postepeno ulaze u obaveze i da prosto uđu u rutinu na način da prvo prihvate školu, da prihvate jedni druge, da vide gde se oni to nalaze, šta im je psihološki zajedničko, a gde se možda i razilaze, da razlike među njima takođe budu prednost. I nastavnici zaista imaju obavezu, pa najveći broj nastavnika je tu obavezu imao i ranije. Ja vas razumem, ali plan i program je nametno 8 časova. Nisu oni sami odlučili, pretpostavljam. Plan i program se nije bitno menjao, jer u periodu od 2 meseca, letnja 2 meseca, vi prosto niste mogli izmeniti kompletan plan i program. Međutim, zadatak je da dete nauči da razmišlja. Zadatak je ta logika koju dete kroz svaki predmet treba da savlada, a lako će nabubati. Zadatak nastavnika je da na jedan, pa po malo specifičan način, priđu deci koje algoritamski misle. Dakle, naša deca su IT-evski obrazovanija od generacije vaše, moje. Prema tome, nastavnici moraju uvažiti prednosti i po neki deficit koji svako dete može imati u znanju ili onoj vaspitnoj komponenti. Nisam sigurna da su svi nastavnici razumeli smernice, ali sam sigurna da je preko 90% njih doživjelo smernice kao jedno olakšanje. Jer smernice stavljaju ove godine akcenat na vaspitnoj komponenti. Škole su obrazovno-vaspitne institucije, bezbednost je u školi važna, vaspitna komponenta ove godine treba da dominira. Znanja su jako važna. Vi znate da naša deca i na takmičenjima i naši svršeni studenti u svetu, u raznim naučno-istraživačkim institucijama se jako dobro kotiraju. Čak možda imamo i previše znanja. Da, znam i to, ali znam i kakvi su rezultati funkcionalnosti znanja jednog velikog procenta dece, ali o tom ćemo malo kasnije, niste mi odgovorili prosto, jer ostaje 8 časova. Tvoje konkretno pitanje, roditelje, zašto 8 časova? Dakle, u ovoj nedelji za koju vi kažete deca su već umorna, niko nije smeo da ima 8 časova, jer prosto nije instrukcija takva. Ako je neki
nastavnik, razredni starešina, držao 8 časova, to bi mogla biti tema i za nas u ministarstvu da vidimo šta se to događa. Da li će biti potrebe da dete nekada ima i 8 časova, a da pritom se vodi računa da likovno, muzičko, fizičko budu u tih 8 časova, to je sigurno obaveza nastavnika. Ali strogo gledano, ne vidim da u osnovnoj i srednjoj školi u bilo kojim okolnostima dete treba da ima 8 časova da bi savladalo program. Dobro. Da vam kažem, bilo ko iz vašeg ministarstva je to mogu da vidi na Viber grupama. Ja ne znam da li koristite mreže, ali svakako ne biste mogli da osnujete Viber grupu sa stotinama hiljada roditelja, jel da vi njih slušate. Međutim, vaši saradnici sigurno mogu i da oslušaju i da pročitaju na mrežama šta se događa, šta pišu roditelji. Oni pišu o tome. Eto, to je ono što sam ispitao. Ne treba vam istraživanje da biste saznali šta roditelji misle. Ne treba nam istraživanje da bismo saznali šta neki roditelji misle. Međutim, znate, 760.000 učenika ide u osnovne i srednje škole. Broj roditelja je puta dva. Dakle, da, milion i po, da. Tako je. Dakle, milion i po roditelja u ovom momentu otprilike zna kako izgleda početak školske godine i verujte, kad sa njim razgovaram, tam daleko je od idealnog sve, ne može ni biti u obrazovanju, posebno posle majske tragedije, ništa idealno. Ali da li je škola krenula, da li postoji izvestan optimizam, da li nastavnici imaju kreativnost, da li su sindikati spremni da prioritet učenja dece stave pod jedan, a čak i pozicije zaposlenih da za trenutak stave pod tačku dva. To je neka realnost zbog čega sam im se na početku zahvalila. Dobro. Ja mogu samo da verujem, pretpostavljam da ćete se time složiti da će ta neka konfuzija koja je sad očigledna, jer roditelji o tome govore, oni imaju svoje grupe, oni su u savjetima roditelja i gledaju tačno šta se događa. Ja očekujem. Bio je 4. septembra je bio roditeljski sastanak za sve učenike osnovnih i srednjih škola. Roditelji su tu izneli neke bojazni, ali i ocenili neke pozitivne stvari koje su se događale i verujte, jedan optimizam je kod njih veći nego u vašem tonu koji imate sa mnom u razgovoru. Nije to moj ton. Što bih volela. Ne, vi se trudite, razumem. Ja vam prenosim, pokušam da vam prenosim ono što je predmet mog saznanja. Razumem vas, ali hoću da kažem, prosto ministarstvo je u obavezi prosto da savete roditelja uvažava kao vrlo respektivne subjekte u proceni šta roditelji misle, koje ideje imaju. Oni predstavljaju roditelje sve dece i meni se negde čini da će nam oni biti vrlo važna karika u lancu popravljanja svega onoga što možda i nije najbolje. U redu. Jedna bolna i teška tema, to je škola Vladislav Ribnikar. Moram naravno to da vas pitam. 4 meseca je od tragedije u Ribnikaru. Bilo je mnogo dilema kako će u Ribnikaru početi školska godina. Kako je izgledao početak u Ribnikaru? Jasno je da će proces oporavka od trauma u toj školi trajati vjerojatno godinama. Neće biti kratak, posebno u odeljenju 8.2 gde se to dogodilo. Pa evo, opišite nam, recite nam šta se... Vidite, najpre je od stručnjaka bilo predloženo da možda škola ove godine ima dislociran prostor za učenje i rad, ali najveći broj roditelja to nije prihvatio. Kad imate različite stavove roditelja, a logično je da su različiti jer nisu svi, iako smo svi jezivo pogođeni onim što se dogodilo 3. maja, ipak je nekima najteže. Dakle, najveći broj roditelja je smatrao da škola treba da bude u funkciji, na mestu gde je, ne prostor gde se dogodila tragedija i upravo je Vlada Republike Srbije to i uradila, upodobila taj prostor za početak školske godine i preko 1000 đaka se upisalo u tu školu. Dakle, to je otprilike onaj broj koji je bio očekivan nezavisno od ove tragedije za upis. Ono što je sigurno problematično, to je šta sa onim prostorom gde se dogodila tragedija i negde je ocena da taj prostor ipak mora imati jedan memorijalni karakter, kakav to će oni koji budu nosioci idejnih rešenja i realizacije predlagati. Tu će se pitati naravno i roditelji stradale dece.
ali je činjenica da jedan veliki deo tog prostora, školskog prostora, su učionice, kabineti, deo dvorišta je apsolutno prilagođen potrebama dece i škola je u tom smislu krenula. Kako se osjećaju nastavnici i roditelji te škole? Najteže im je. Najteže je njima. Međutim, kažem, najveći broj njih je ipak stava da život mora da ide dalje i da ti neki školski programi uz sećanje, naravno, pre svega na žrtve, na tu decu, na jedan dostojanstven način, treba da budu naša realnost i u tom smislu se i država vrlo uključila i čine se korac. Da, ja vas razumem, ali znate, nekako moram ovo da primetim. Za 4 meseca ipak nije bilo dovoljno da se napravi jedna jasna vizija kako će se taj deo škole pretvoriti u memorijalni kompleks. Jasno je da se mora pretvoriti u memorijalni kompleks, ne može dobiti nikako drugu namenu. I vi ste rekli, to će pitanje, ako se ja sećam dobro vaše izjave, biti rešeno u budućnosti. U kojoj budućnosti, ministarko? Vidite, kad razgovarate sa roditeljima dece koje, nažalost, više nema, njima se uopšte ne žuri. I njihov bol moramo poštovati do izvesne granice. Kad razgovarate sa nekim drugim roditeljima kojih ima 2-3 grupe, potpuno su stavovi različiti. Jedni kažu treba što pre doneti idejno rešenje i krenuti upravljanje tog memorijalnog dela škole. U svakom slučaju, ulaz gde je sve to bilo i učionice gde se tragedija dogodila ne mogu se ni za šta koristiti. Kada će to sve biti? Ja se iskreno nadam da će početak nekih idejnih razgovora o svemu tome biti u toku ove kalendarske godine. Ali moramo prosto malo voditi računa da usaglasimo različit bol i različite vizije koji pre svega imaju roditelji i deca. Učenici tadašnjeg 7.2, sada 8.2, su pre nego što je počela školska godina bili na Fruškoj gori sa izabranim nastavnicima i njima je zapravo pre početka školske godine u stručnu pomoć psihologa, pedagoga počelo to zajedničko druženje. Oni su bolovali, družili se, krenuli u školu. Podneli su korektno taj boravak na Fruškoj gori i upisali se u 8.2. Vlada Republike Srbije je kroz Komisiju za mentalno zdravlje organizovala da sve vreme leta i tokom čitave školske godine svi roditelji, sva deca, svi nastavnici koji su u bilo kojoj psihološkoj potrebi mogu doći istog momenta do stručnjaka koji im treba u sferi psihološkog. Dakle, da li će to biti psiholog koji će imati savjetodavni rad ili pedagog ili će se možda oceniti da je potrebna dublja pomoć nekom od tih subjekata, vrlo intenzivno rade i udruženje psihologa i kolege sa filozofskog fakulteta i psihijatri, Institut za mentalno zdravlje pre svega je zadužen kao institucija, tako da jedna podrška stručna neće izostati ni jednog momenta. Uzimajući u obzir i činjenicu da će biti timovi koji će biti na raspolaganju i drugim školama, u blizini je 3. Beogradska gimnazija, u blizini je Lujda Viču škola, muzička škola, njima su date iste mogućnosti kao i svim beogradskim školama, odnosno roditeljima, nastavnici i deci. Dobro. Evo, malo čas ste i sami fokusirali kao dve ključne teme i za vas kao ministarku i za ministarstvo i uopšte za naše društvo, bezbednost dece u školama i nulta tolerancija prema nasilju. Ja moram da vam kažem da se prema podacima koji su javno dostupni i koje gledam svakodnevno kao novinar, nivo nasilja ne smanjuje. Država kaže da se ne povećava, to je možda tačno, ali se i ne smanjuje. Kako imate nameru da sprovedete politiku nulte tolerancije ako se ne menjaju druge stvari oko toga osim namera? Nemamo konzistentnu i jasnu kaznenu politiku. Imam primjer ove dece iz Trstenika koje su izmakli stolicu nastavnici svoje. Oni su završili godinu bez kazne, ako se ja ne varam. Sad ne plediram da se kaže. Pitam vas principijalno. Na koji način mislite da izgurujete tu politiku nulte tolerancije? Pitanje je vrlo jednostavno. Da, razumem vas. Dakle, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova
Ministarstvo prosvete je napravilo jedan memorandum o saradnji, u kom smislu zajedno i bezbedno kroz detinjstvo. Razgovor o nasilju kao pojavi mora da počne još u predškolskom periodu. Govorimo isključivo o školskoj deci. Međutim, u vrtiću, posebno u završnim godinama, u predškolskim institucijama, i vaspitači i deca već moraju polako sticati taj pojam šta je to što je dobro, a šta je to što nije dobro. Jer u krajnjem slučaju, to je period u kome se već razvija superego, savez dece, počinje da se razvija. Mislimo da zajedno sa vrlo edukovanim ljudima iz domena bezbednosti moramo razgovarati o nasilnoj vožnji, o nasilnim rečima, o nasilju kao pojavi i moramo edukovati pre svega vaspitače i učenike nižih razreda, učitelje nižih razreda osnovne škole, a to ćemo raditi zajedno psiholozi, pedagozi, nastavnici i ljudi iz policije koji su specijalno edukovani za to, da prepoznaju manifestacije nasilja pre nego, to su elementi nasilja, pre nego što se nasilje, nasilna radnja uopšte može i observirati, primetiti kod deteta. Dakle, onog momenta kad budemo imali više preventivnih aktivnosti, a ova školska godina mora biti godina prevencije i negde instrukcije koje dajemo idu u tom smislu, pa i sam projekat koji sam pomenula, koji imamo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, je da dete koje u predškolskom uzrastu ili u osnovnoj školi, nižim tim razredima, ispoljava agresiju prema životinji, prema drugu, prema svesci koju ima, koju cepa. Ne sme biti žigosano kao specijalno nervozno dete, ne sme biti stigmatizovano, ali se sa njim mora posebno raditi. I upravo pedagozi i psiholozi, koliko god da ih ima u školi, ako se budu bavili svom decom, neće stići ništa da urade, ali ako se budu prioritizovala deca koja nose tu nasilničku nit u sebi, bilo da je ona verbalna, bilo da je u ideji, bilo da je i motorna, dakle da se nešto i događa, onda ćemo napraviti dobre korake. Dobro, a koliko je poznat fenomen prećutkivanja ili zataškavanja, to tako kažem, znači nije, mislim, to je prosto aksiom, da. Ne treba ga dokazivati, pitajte roditelje, svi će vam reći da... Evo, ja vas znači, molim da... Znači, deca imala iskustva, je li, neprijatna sa nasiljem, yes. Da direktori škola, rukovodioci škola prosto prećutkuju, nerado prijavljuju takav nasilje, zbog mogućih konsekvenci, je li, prema njima. Ja mislim da su oni, njima. Da smo svi mi dobili javnu opomenu sa najvećom mogućom kaznom koju možemo imati, 10 mrtvih života u ribnikaru i da to prećutkivanje je zapravo podržavanje nasilja. I ja zaista mislim, tu i mediji mogu mnogo da pomognu, da prosto moramo ići ka tome da svaki pojedinac, svaki ujka, stric, komšija mora prepoznati nasilje i reći ovo je nasilno. Mora o tome razgovarati sa detetom, mora se o tome u kući pričati. Neće moći ipak samo škola. Ja vas razumem, ali ja vas pitam pre svega za direktore, jer oni su na neki način Slažem u vašoj kompetenciji. Ja, jeste, mislim, ali vidite, može li da postoji nulta tolerancija prema prećutkivanju? Set zakona koje menjamo, između ostalog, podrazumeva i ocenjivanje dece iz vladanja. Ocena iz vladanja će ući u prosečnu ocenu. U razredu ne sme biti mnogo dece, ne sme biti preko 28. Mi smo imali odeljenja sa preko 35-6 dece gde je i nastavnik i niko ne može ni da primeti baš ponašanje svakog deteta. Može se izreći mera udaljavanja iz nastave prema predlogu zakona koji će doći u Narodnu skupštinu na dnevni red udaljavanja iz nastave. Ako se započne disciplinski postupak, šta se do sada događalo? Dete u jednoj školi napravi krupan prekršaj i nasilnu radnju. Krene se sa disciplinskim postupkom, roditelji ga ispišu i upišu u drugu školu i ono nema nikakve konsekvence. To neće moći. Dok traje disciplinski postupak, moraće da ostane u toj školi. Dakle, sa aspekta zakona, to je ono što ministarstvo može da radi, mi smo vrlo pooštrili za decu i obavezali nastavnike da se ponašaju u skladu sa tim. Ali dete ipak dolazi od kuće. Dakle, jako je važno da mama, tata i učiteljica imaju isti stav na različite teme koje su bitne za dete. I negde u tom razilaženju u stavu
od verbalnog do aktivnog, između roditelja i nastavnika, takođe se kriju neke mogućnosti za produbljivanje nasilnih radnji, misli, pa i težnji. Kad sam već pomenuo slučaj Trstenik, ne znam koliko vam je poznat. Poznat. Je li vam poznata sudbina nastavnice? Da je smanjen fond časova, da je smanjena plata, video sam njene izjave u javnosti. Da. Je li to tema možda i za vas da se raspitate? Jeste, kako da ne. Mada o čemu se radi, on? Znate šta, to se zaista događalo pre nego što sam ja došla u poziciju. Da, ja sam i rekao da ste vi tek mjeseci po dana ministarka. Ne, ali naravno, kako da ne, pa mislim, naravno da sam... Njoj se ovo sada događa, je li smanjivanje fonda časova, manja plata? Znate kako, ta baš incidentna situacija koja se njoj dogodila sa izmicanjem stolice je nešto što je ogroman minus za školstvo uopšte, posebno za Trsteničku školu, posebno za taj razred, u skladu sa normama koje su zakonski određene bile u tom momentu, a gde nije bilo tih vaspitnih procedura koje su bile obavezujuće za dete i gde se dete nekako, gde je bilo zaštićeno i kad napravi tako nešto, dogodilo se sve što se dogodilo. Ali ta incidentna situacija ne sme biti ni forsirajući faktor, jer nastavnica već nije imala dovoljan broj časova. Dakle, ona je pre toga već znala da će doći u ovu situaciju u koju je došla. Sam incident nije i ne sme biti model da se krše neka pravila koja prosto postoje u odnosu na kolege koji već imaju određen broj časova, koji su pred penzijom. I ono što u ovom momentu je sigurno, to je da u okolnim seoskim školama nedostaju profesori engleskog jezika i da će ona verovatno povećati broj časova engleskog, a smanjiti broj časova rada u biblioteci. Tako da ona je već pokrenula te postupke i mi smo vrlo zainteresovani da se to i dogodi. Dobro, vidjet ćemo kojim pravci će ići taj smer. U Kruševcu je trenutno, ona u nekoliko kruševačkih škola i upravo se na tome radi. U redu. Evo nekoliko konkretnih pitanja i tema. Pitanje besplatnih udžbenika za sve đake u Srbiji je očigledno jedan od onih koji su sami roditelji digli u prvi plan. Nedavno smo imali, ako ste pratili, ja verujem da jeste, ili proteste u Kuršumliji, Prokuplju i u tom delu Srbije. Roditelji su tražili da i njihova deca dobiju besplatne udžbenike kao i deca u Prestonici, u Beogradu. U toku je potpisivanje peticije koje je potpisalo, mislim, više od 10.000 ljudi da se izjednače uslovi sve dece u školama. Dakle, i beogradske, i one iz Trstenika, iz Prokuplja, Kuršumlije i tako dalje i tako dalje. Zašto sva deca u Srbiji nemaju besplatne udžbenike? Pa znate šta, jedan od ideala zbog kojih se ja nalazim u politici je da svi ljudi imaju isto pravo na lečenje i na školovanje. Međutim, mi živimo u sistemu u kome sredine koje imaju veće budžete prave svoje prioritete i, kao što je to beogradska, omogućavaju svoji deci da dođu do besplatnih udžbenika. Šta država, šta možemo da uradimo, i neke male sredine kao što je Opovo, Surdulica su po istom modelu obezbedili svu svoju decu. A što država ne može da preuzme to na sebe i da u cijeloj zemlji obezbedi? Bude tako, da. Budžet države je takav da smo ove godine sa popriličnom sumom novca svoj deci i porodicama koje se nalaze u stanju bilo koje socijalne potrebe, dete koje ima bilo koji invaliditet, svako treće i naredno dete u porodici dobilo je od države besplatni udžbenik, sa idejom da jedinice lokalne samouprave koliko god mogu pomognu upravo porodice pred polazak u školu oko udžbenika, svezaka i svega onoga što je potrebno deci kao školski primer. Dakle, ja jesam zato da tražimo način da svako dete ima besplatni udžbenik. Međutim, ono što je činjenica, to je da važeća akta kažu da je to obaveza jedinica lokalne samouprave. Što ih ne promeni? Gradova i opština. Pa, u svakom slučaju, i to jeste jedan od puteva o kome se razmišlja. Moram da vam kažem, naša vlada promoviše uspehe Srbije, tvrdi da smo mi lider u regionu, da smo u ekonomskom pogledu napredniji od drugih zemalja. Ja sam siguran da znate koliko je budžet Srbije, a znate koliko je budžet Makedonije? Da. Mnogo manji. Evo, Makedonija je obezbedila besplatne udžbenike za svu decu u celoj državi. Crna Gora, koja je takođe siromašnija i
ima mnogo manji budžet nego Srbija, je obezbedila besplatne udžbenike za svu decu u celoj Crnoj Gori. Zašto Srbija ne može? To je pitanje koje postavljaju i ti roditelji. Ja vas razumem da vi to podržavate, ali mi nije jasno kako država to ne može da reši. Ja podržavam da pokušamo da nađemo izvor sredstava, ali pri postojećim aktima jedinice lokalne samouprave prave svoje prioritete. Zašto je Opovo i Surdulica rekla to je naš prioritet, neke druge jedinice lokalne samouprave i gradovi i opštine to nisu rekli. Razumeo sam vas. Moje pitanje je zašto država ne promeni propise ili preuzme na sebe. Zato što država vrlo menja propise i vidite o koliko izmenjenih propisa smo već pričali u ovom kratkom dijalogu koji smo imali. Ako bismo samo menjali propise iz oblasti obrazovanja, onda bi obrazovanje bilo jedino u Narodnoj skupštini na dnevnom redu. Ono jeste najbitnije i tendencija da svako dete ima besplatni udžbenik jeste tendencija iza koje stoji ova vlada, ali u okviru postojećih finansijskih mogućnosti i želje da, znate, uvedemo i nešto što će biti moderno učenje. Za razliku od država iz okruženja koje ste pomenuli, mi jedini imamo stepen digitalizacije među učenicima na najvišem mogućem nivou. Mi jedini, na primer, imamo učenici četvrtog razreda imaju obavezan predmet vezan za ovu oblast. Učenici od petog do osmog razreda itekako se bave upravo informativnim tehnologijama i računarstvom, imaju informatiku. Dakle, trebalo je uložiti i u učila, trebalo je uložiti edukaciju nastavnika, u edukaciju učitelja koji će decu učiti tome. Nije samo klasičan udžbenik, bukvar i sveska, nešto što uči dete. Mi smo mnogo, mnogo više uložili od svih država koje ste pomenuli, upravo kroz procese digitalizacije svakog deteta i od prvog do četvrtog razreda svako naše dete je već digitalno pismeno. Dobro. A koliko ste vi zadovoljni budžetom koji vaše ministarstvo ima u odnosu na druga ministarstva i uopšte budžet Srbije? Evo, profesor Ognjen Radonjić je neki dan iznao podatak koji, pretpostavljam, nije njegov, da Srbija najmanje ulaže u prosvetu i obrazovanje u odnosu na broj stanovnika u Evropi. Ne znam da li se slažete vi kakve podatke vi imate. Dobro, podaci su da preko 90% budžeta odlazi na plate nastavnika, profesora u obrazovanju. Znači, ostaje jedna suma. Pa, male su, ali će biti već od 1. septembra za 5,5% veće, a od 1. januara za 10%. Da, hoću da kažem, povećavaju se. Jer standard, materijalni status uposlenih je takođe jedna od komponenti koja pravi zadovoljnog čoveka koji predaje deci i to je ulaganje u dete i u njegovo učenje. U svakom slučaju, ne mogu reći da sam prezadovoljna. Nema ministra koji, kad dobijemo zakon o budžetu, ne misli da je pomalo oštećen. Za svaku oblast, pošto sam bila i u nekim drugim oblastima zadužena kao ministar za određene resore, uvek mi se činilo da baš po mom resoru treba više. Sad mislim isto kao i vi, da bi bilo bolje da je veća količina novca tu. Ali upravo mir, stabilnost, finansijska stabilnost i proizvodne delatnosti, odnosno veći broj zaposlenih, treba sve to da nam omogući. Hajde da pomognemo i našim gledalcima da razumeju o čemu pričamo, o tim odnosima između budžeta. Vi ste zatekli budžet koji je donet krajem prošle godine od 249 milijardi dinara. Poređenja radi, evo da podsjetim, da je budžet za vojsku 161 milijarda, budžet za policiju 110 milijardi dinara. Dakle, prosvetni budžet je samo 100 milijardi veći od budžeta za vojsku i 140 veći od budžeta za policiju. Sad, to mi je palo na pamet, vidio sam izjavu Samoe Seitsala, koji je direktor finske agencije za obrazovanje, koji je poznat po izjavi ako ulažete u obrazovanje, nećete morati da ulažete u policiju. Je li to normalna proporcija? Nekako se, znate, čini, jer vi vodite resor u kojem je preko 150.000 prosvetnih radnika, preko 750.000 deca samo u školama, osnovnim i srednjim školama. I nekako se čini da to nije dobra proporcija. Znate da ne živimo na Balkanu i da imamo standard koji ima Finska. Ja bih jako voljela da razgovaramo o tome koliko je važno ne uložiti u policiju, ne uložiti
u odbranu zemlje, a uložiti samo u prosvetu, zdravstvo, i to bi negde mene vrlo kao čoveka zadovoljilo. Ali prosto moramo da budemo objektivni. Pa pogledajte šta se događa činjenički u našem okruženju i u vezi sa tom političkom i bezbednostnom situacijom država na Balkanu. Gde se mi to nalazimo? Za mene je udžbenik vredniji od puške. Ako me to pitate kao čoveka. I Finska je na granici rata, jel, da, sa zemljom koja je u ratu. Ali je standard u Finskoj malo drugačiji kroz decenije. Kroz decenije, dakle ne samo poslednjih decenija. I mi prosto ne možemo govoriti o istim standardima. Kad budemo dostigli taj standard, vrlo je verovatno da ćete imati potpuno slične stavove i najodgovornijih ljudi u našoj državi po tom pitanju. Evo, najkonkretnije pitanje. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, toaleti i lavaboji za pranje ruku ne postoje ili ne rade u nekoliko desetina, možda i stotinu škola u Srbiji. Ovo nisu podaci od juče, ovo su podaci malo ranije, ali mi ne znamo šta se događa. Bilo je obećanje da će vladini predstavnici obići sve škole, da će svi ti bazični, fundamentalni problemi, esencijalni problemi tu ste potpuno biti rešeni. Nisu, očigledno da nisu. Školske uprave, zaista kojih ima 16 u Srbiji, su u obavezi da zaista naprave neke prioritete, i neću reći da nije prioritet u školi i higijena toaleta. O tome ne možemo da govorimo, to je stvar odgovornosti direktora, i tamo gde to nije u redu, tu zaista moramo se pitati šta nam je sa kadrovskim rešenjima u tim školama. Tu nisu potrebne velike investicije, tu je prosto potreban jedan nivo odgovornosti. Najveći broj škola je jako popravio upravo te segmente, to je sigurno. Najveći broj ljudi koji radi u prosveti, bez obzira na plate koje nisu prevelike, ima jedan entuzijazam. Najveći broj roditelja se raduje kad šalje dete u školu. To je naša realnost. A da li ima škola u kojima nije sve idealno? Ima. Da li se to mora menjati? Da li naše inspekcijske službe moraju raditi malo više i drugačije? Ja bih se tu sa vama složila. Dobro, sad ste upotrebili jedan zanimljiv izraz i dali ste mi ovako, da kažem, razlog da vas ovo sada pitam. Rekli ste, plate u prosveti nisu prevelike. Oni tvrde da su plate veoma male. Ono što je izvesno jeste da su negde oko 12% ispod republičkog nivoa. Tačno je da je vlada najavila povećanje sad od septembra od 5% i od januara još 10%. E sad, u situaciji u kojoj je inflacija oko 10%, šta to znači, gospođo Đukić-Dejanović? Ja znam da vi podržavate izjednačavanje lično, izjednačavanje plata u prosveti sa minimum republičkim nivom. Ali pitanje je kako do toga doći. Mislim, da li vi imate podršku za takvu vrstu promene? Pa evo, mi smo upravo u Narodnoj skupštini Republike Srbije danas raspravljali u vrlo lošoj atmosferi, ali raspravljali upravo o tim pitanjima. I mi mislimo da zaista ovo povećanje od 5,5% unutar zaposlenih u prosveti, i ne samo u prosveti, odnosi se to povećanje i na uposlene u socijali i na medicinske sestre, je mali korak ali bitan. U januaru mesecu na tu platu će ići povećanje od 10%. Vi ćete mi reći, taman je inflacija sve to da pojede. Pa neću vam ja to reći, to vam život govori. Jeste, ali znate šta? Nema potrebe ja da vam to govorim. Znate šta, ako su plate prosvetnim radnicima kroz deceniju bile loše, znači postupak početka i procedura početka poboljšanja tog statusa, materijalnog statusa uposlenih u prosveti, nije razlog za kritiku, nego je razlog za prosto jedan optimizam da država zna da je to problem, da pokušava da reši i da rešava u skladu sa finansijskim potencijalima koje ima, vodeći računa o svemu drugom što u prosveti mora i iziskuje investiciju. Život na određeno teme, na određeno vreme, i posao na određeno vreme, to je sledeća tema koju želim da otvorim sa vama. Naime, Srpska akademija nauka je ne tako davno objavila jednu publikaciju koja se zove Ključni podaci o obrazovanju u Srbiji, koja je sigurno relevantna jer je radio jedan veliki ozbiljni istraživački tim akademije. Prema tim podacima, skoro polovina ili možda čak i polovina prosvetnih radnika radi na određeno vreme. I godinama taj status ne menja. Sad, moje pitanje je kako
država, društvo i vaše ministarstvo očekuje da napravi zadovoljnim prosvetne radnike dovoljno da zaista budu u potpunosti posvećeni jeli poslu i ciljevima koje ispred njih stavljate, ako već država ne rešava njihova egzistencijalna pitanja. To je taj sedmi nivo zapošljavanja u obrazovanju za koji smo vrlo zainteresovani. U razgovoru sa sindikatima to jeste jedna od tema na kojoj ćemo u ovoj godini sigurno raditi i sigurno napraviti neke korake. Koje? Znači, korake... Pa imate sad neku sliku konkretnu? Pa imam konkretnu sliku da ogroman broj ljudi koji radi u dve škole mora imati status stalno zaposlenog. Znači, jer prvo njih moramo rešiti. Imate ljude koji rade u dve, tri škole i svuda imaju, u svakoj od tih škola imaju nedovoljan fond časova. Kad se sabere to, to je vrlo blizu punom fondu časova i taj sedmi nivo zaposlenosti upravo podrazumeva rešavanje tog pitanja. Tako da je to odgovor na vaše pitanje. Moramo prvo rešiti te ljude koji rade na određeno. Ajde da se vratim malo na, pošto imam ovdje neke podatke, kad sam već pomenuo ovu publikaciju Srpske akademije nauke i umetnosti, na kvalitet nastave, u toj publikaciji se pominju se rezultati PISA testiranja koji nisu nepoznati, ali postoji jedna činjenica koja bi morala da zabrine naše društvo i vas kao ministarku, a ona pokazuje da oko 37-38% 15-godišnjaka u Srbiji je funkcionalno nepismeno. To znači da nisu u stanju da ona znanja koje imaju primene u različitim situacijama, različitim kontekstima. Zašto je to tako? Zašto mi nismo sposobni da decu naučimo da svoja znanja praktično primene? Primenjivost stečenih znanja pokušavamo posebno kroz programe dualnog obrazovanja da dovedemo do nekog nivoa koji će istovremeno dati odgovor na pitanje zašto nam neki zanati i srednjoškolska zanimanja potpuno izmiču i nemamo ih više. Jer praktično mislimo da dete dok uči posebno u srednjoj školi, osnovna škola daje neke obrazovne dimenzije, a srednja škola je škola u kojoj se već treba da steknu znanja, u kojoj će dete koje ima 15 godina već početi da razmišlja o aplikativnosti, dakle o primenjivosti tih znanja. Mi smatramo da programi izmene programa treba pre svega da idu u tom smislu da primenjena znanja budu ocenjivana sa većim brojem bodova, da treba da ih bude više u programima i da prosto jedna pragmatičnost koja je malo zamenjena modernim tehnologijama u životu dece van školskog života je ušla i našla svoje mesto, a da to nismo najbolje iskoristili. Dakle, uzimajući u obzir znanja vezana za moderne tehnologije, potrebu da funkcionalnost znanja treba da bude na višem nivou kod naše dece, morat ćemo da menjamo programe u smislu većeg broja časova praktične nastave. I to jeste jedna od ideja i u našim smernicama toga ima. I već sada nastavnici imaju mogućnost da u okviru nekih sopstvenih kreativnosti, ali ne i zakonsku obavezu, ne i obavezu iz programa, nastavnog programa koji se usvaja, nego je dato prosto na raspolaganje i na ocenu nastavniku da vidi u skladu sa potencijalom koji ima kod dece šta kod njih treba da razvija. Kod nas je jedan problem možda izraženi koji ne proističe iz tih analiza, a to je da se mi jako trudimo da dete koje je solidan đak, ali mu ne ide fizika, da ga teramo da ima bar četvorku, ako može i peticu, i plaćamo mu nastavnika. To je stav koji i roditelji i nastavnici treba da menjaju. Decu treba forsirati tamo gde imaju darove prirode i gde su daroviti, gde mogu najlakše da imaju velika postignuća. I u tom smislu naši programi treba da se prilagođavaju ovim činjenicama i to jeste nešto što institucije koje se bave prosvetno-pedagoškim perspektivama razvoja tih programa i rade. Ispravite me ako grešim, ali moja percepcija, moje razumevanje jeste da u našem školskom sistemu
Nastavnici imaju obavezu da ispredaju sadržaj. Nemaju obavezu da decu nauče. I možda zbog toga imamo 45% odlikaša, a nemamo jasnu sliku kakva znanja stoji iza toga. I možda zbog toga imamo situaciju da je razvijen čitav jedan svet paralelni školski, je li to je dodatna nastava koja je mnogo skuplja i mnogo isplativija za pojedine profesori i nastavnike, a njih je sve više koji su napustili, ja siguran vi to znate, napustili su školski sistem i državu, jer je ovo mnogo isplativije. Da, sve, tu se potpuno sa vama slažem. Imate niz predmeta u kojima nema dovoljno nastavnika u našoj školi. Nema dovoljno nastavnika iz fizike, iz informatike, matematike, srpskog, engleskog i nemačkog. I hemije. I šta smo uradili, i hemije, ali iz ovih pre svega. I šta smo uradili? Studentima odgovarajućih fakulteta treće godine, druge i treće godine smo dali 230 stipendija sa idejom da ljudi koji zaista vole posao pedagoga i koji neće samo predavati, nego će im znanje i uspeh njihovih učenika biti ideal i cilj, da se oni zadrže u prosveti, jer moramo sad biti realni. Ako privreda ili privatnik daje duplo veće primanje svršenom studentu fizike i matematike, pa on će otići tamo bez obzira koliko ima dara da bude dobar prosvetni radnik. Dakle, moramo ga stimulisati i finansijski. I to povećanje plata i mogućnost da u svojoj školi zaradi pristojniju platu je put ka tom cilju. Da li on može da se ostvari i da li se ostvaruje u regionu bilo gde preko noći? Ne, ne može ni kod nas, ali da li činimo napore da to bude drugačije činimo? Vremena brzo ide, ne mogu da izostavimo u temu akademsku, malo o univerzitetu i o fakultetima. Evo sad ću se ponovo pozvati na istu ovu publikaciju Srpske akademije nauka, koja kaže da je za visoko obrazovanje, dakle akademske, strukovne i specijalističke studije, pre dve godine, u 21. godini, bilo akreditovano 113.852 mesta, a da se u Srbiji rađa oko 65.000 dece. Dakle, navodi se u dokumentu i da 40.000 maturanata želi da upiše fakultete, što znači da svaki kandidat ima tri potencijalna mesta za upis. E sada, ako sad ovo analizirate malo dublje, može se doći do zaključka da se ta obrazovna ponuda zapravo ne razvija u odnosu na potrebe društva i države, već u odnosu na potrebe fakulteta, jer se oni finansiraju prema broju studenta. Zašto je to i dalje tako? Ja znam da je u nekom ranijem nacrtu strategije za razvoj prosvete postojala ideja da se fakulteti finansiraju prema važnosti, prema potrebama, a ne prema broju studenata. Tržište rada je to koje bi trebalo da determiniše i broj mesta na fakultetima i prosto, ako imamo ove godine mnogo inženjera određenog smera, sledeće godine se ne moraju ni upisivati deca na taj smer. Pored tržišta rada, moderne tehnologije i sve ono čega nema u profesionalnim delatnostima, a trebalo bi da ga bude i strategija do 2030. godine, upravo podrazumeva sve ove aspekte o kojima sam vam rekla. Znači, šta kaže tržište rada, šta to Srbiji treba, šta treba da školujemo, to će biti i mi idemo ka tome. Ali znate, u sredini u kojoj je osnovno školovanje obavezno, srednje očekivano, a visoko školovanje i visokoškolski sistem bio jako dugo mogućnost da mladim ljudima to bude posao. Dakle, ne ide na posao, nego ide na studije. Vi ne možete ukidati škole. Morate praviti selekciju onih studijskih programa koji su potrebni državi i mislim da kroz strategiju koju imamo ćemo negde se približavati ciljevima, da ne pravimo hiperprodukciju kadra, da ne proizvodimo lekare koji nas napuštaju. Ali zašto bi to državni fakulteti radili, evo recimo, da vam to pitanje postavim ovako, zašto bi oni upisali recimo manje studenata prateći potrebe društva i države i tržišta,
kad već dobijaju više para za upis više studenta? Eto, to je vrlo jednostavno pitanje. Zašto bi oni to radili ako će ovako dobiju više para? Dobro, odgovor je da znači finansija nije baš tako malo koje se odvajaju za prosvetu, ali distribucija sredstava mora biti pravednija i poštenija za budućnost. Znači, ako će mi u budućnosti trebati, oni nisu motivisani, sami fakulteti nisu motivisani, morat će politika da donese takve odluke. Pratili ste frustracije u vezi sa doktoratima, je li prepisanim i tako dalje. Da li će ministarstvo, univerzitet, bilo ko, jednom rešiti ovo pitanje koje je očigledno ozbiljna frustracija, je li mislim, našeg obrazovnog sistema i visokog školstva? Mislite na frustracije vezane za krivičnu odgovornost onih koji ne rade korektno svoj posao? Mislim i na one koji plagiraju doktorate i na oni koji prihvataju plagirane doktorate. Znate šta, u svakom poslu, naravno da smo najosjetljiviji kad je obrazovanje u pitanju, to su ipak deca, pa makar bili i studenti, i doktoranti, i magistranti, i tu kad se događa nešto što nije u skladu sa zakonom, to nas najviše boli. Ali mi prosto moramo biti svesni činjenice da preko 95% ljudi u nižem, srednjem, visokom obrazovanju, na doktoratima, na master studijama, vrlo savjesno i korektno rade. Da li ima pojedinaca koji neće savjesno uraditi svoj posao? I među studentima i među profesorima ima. Da li postoje sada dosta jednostavne metode da se eventualno neadekvatan rad kazni i ne prihvati kao rad, nego kao plagiran sadržaj? Ima. Da li to treba da bude vezano i za etičnost i za stručnost i moral, jel? Profesora, nastavnika i tako dalje treba. Da li u visokom obrazovanju ima onih koji ne podležu moralnim normama, stručnim normama, profesionalnim normama ima, ali da li smo mi tu vrlo osetljivi i da li je to kod nas izraženije nego na drugim mestima? Nije. Protiv toga se moramo boriti. Eto, jednostavno, moram vam reći, pošto sam instance od seoske doktorke do profesora univerziteta redovnog lično prošla i imala masu svojih kolega na tom putu, verujte, ja ne znam iz moje generacije ljude koji su nešto zloupotrebili, niti profesore koji su bili takvi. Da li se nekada i to događa? Događa se. Da li treba da budemo glasni kad je to u pitanju? Treba. Da li treba poništavati ono što nije u redu i kažnjavati? Treba. Evo za kraj da vas vratim još jednom na temu koja je očigledno veoma važna. To je prevencija nasilja. Hoću da je za kraj malo proširimo. Jer teško je očekivati da se u jednom izolovanom mikrosvetu, kao što je recimo samo školstvo ili škole, eliminiše, ne znam, vršnjačko nasilje, ako ono postoji u čitavom društvu. Vi ste 4 godine od 2016. do 2020. bili ministarka bez portfelja, bili ste zaduženi između ostalog i za populacionu politiku i prevenciju nasilja. Moguće da ja kao novinar ne vidim... Nisam bila zadužena za prevenciju nasilja, ali sam radila te programe. Naravno, bila sam u njih uključena. To sam našao u opisu angažovanja tog ministarstva. To je pripadalo posebnoj komisiji koju je vodila za... Ne, postala radna grupa za prevenciju nasilja gde sam bila i ja. Da, vi ste bili u radnoj grupi. To sam bila član radne grupe. Dobro, ali mislim, blisko mi je. Samo izvolite, pitajte. Da, pa hoću da vas pitam, je li ta radna grupa još postoji? Šta ona radi? Je li postoji neki konzistentan plan, ideja da se na jednom opštem planu, na nivou društva, u celom kontekstu, znate i sami šta se događa već mesecima, znate za proteste građana, oni se zovu Srbija protiv nasilja. Jeste, oni su vrlo nasilni. Nasilni su protesti građana. Da, vrlo. Pa gde ste videli to nasilje? Pa evo danas u Skupštini. Jeste pratili možda? Jesam, pratio sam. Kako vam izgleda? Pa nemojte mene da pitate, ja nisam tu da odgovaram na pitanja. Pa niste, ali prosto pošto... Ali sam pratio i proteste mesecima, nisam vidio nikakvo nasilje. Ne, ja govorim o nasilju u Skupštini, u instituciji koja je dom svih građana, gde prosto nismo mogli da donesemo... Ali nismo lako mogli da donesemo odluke o povećanju penzija, o povećanju plata prosvetnim radnicima, medicinskim sestrama, da su nadvladali oni koji su uneli nasilje u poslaničke klupe, ne bi do toga došlo, nego smo prosto bili dva sveta. Jedan koji protestuje na nasilni način i sprečava rad i drugi koji je
u tim okolnostima ipak završio raspravu o zakonu. Dobro, to je, evo sad ste otvorili jednu temu pred krajem emisije, imamo još minut dva, ne bih je širio. Naravno da je za sagledavanje celog tog problema potreban dublji kontekst, ali treba gledati sve šta se događa i oko toga i zašto se to tako događa. Siguran sam da i oni imaju objašnjenje, ali svakako ću bilo koga od njih ko bude na vašem mjestu tu pitati. Isto pitati, pa naravno. Naravno, nemamo nikakav problem da za bilo koje pitanje. Ali, evo, pobegli ste mi od pitanja. Nisam pobegla, samo pa ja pitao sam vas da li ta radna grupa koju ja možda ne vidim i dalje postoji. Čime se bavi? Reći ću vam nešto. Zašto i dalje imamo toliko nasilja u društvu? Reći ću vam nešto drugo. Nasilja nema više nego što ga je bilo. I vi ste to konstatovali do duše. Da, nema ga ni manje. Tako kažu podaci. Kad ga nema manje, ne možemo nikako biti zadovoljni i tu se ja potpuno sa vama slažem. Ali ja sam bila jutro, s moj radni dan je počeo u školi 14. oktober i kad sam pitala koje timove stručne imate, imamo tim za profesionalnu orijentaciju i tim za borbu protiv nasilja. I za mene je to bio jedan divan odgovor. Dakle, svaka institucija mora imati tim pojedinca, nekog ko će se baviti tim pitanjem na državnom nivou. Postoje institucije koje se profesionalno moraju baviti borbom protiv nasilja. Prevencija je ključ za nasilje. Dakle, u školama, u porodicama se mora razgovarati o nasilju, mora se definisati nasilje, mora se prepoznavati pre nego što postane masakr ili tragedija i mora se davati odgovor od svih nas, od vas, mene. Dakle, ne samo nasilja ima, ima ga, a šta ja lično radim kao baka, kao majka, kao ministar na svom radnom mestu, da ga bude manje. Meni je to pitanje i za vas iz medija. Hvala. Hvala vam što ste bili gošća u prvom izdanju emisije Inside Intervju u ovoj sezoni, što ste odgovorili na sva moja pitanja. Hvala vam na pozivu. Gošća Inside Intervjua Slavica Đukić-Dejanović, ministarka prosvete u vladi Srbije.